Moja prva klapa, ako se dobro sećam, je bila 2004. ili 2005. godine. U pitanju je film Šejtanov ratnik, na kome smo se svi onako kao klinci skupili da radimo. I sećam se da je bila u Njegoševoj ulici preko puta, odnosno tačno na ulazu u treću gimnaziju. Tu smo snimili prvi kadar, prve scene, prvog dana snimanja. I naravno, posle toga smo prekinuli da otvorimo kao neko piće. Sećam se da je reditelj otvarao šampanjac koji mu je ispao i ostala je velika fleka u sred kadra gde je trebalo da nastavimo da snimamo. Najdraža klapa, teško mi je da izdvojim, ali evo recimo nekih skorijih projekata. Možda poslednja klapa serije Deca zla, koja će izaći na jesen sledećeg godine.